dok sad mi ovde sedimo, verovatno neki se bude, jer u toku su i neki drugi festivali u našoj zemlji, jazz festivali, to je baš lepo što neki počinju, neki se završavaju, neki tek treba da se dese. I divno je što ima toliko festivala u našoj zemlji. Ovaj naš novosadski se dešava po istoj koncepciji kao i prethodnih godina i najviše od svih u kreaciju ovog programa se naravno uključuje Adam Klein, kao što je to u poslednjih nekoliko godina, te sam mu vrlo zahvalna zbog toga, kao i svima koji su imali neke ideje i predloge da se neki lepi sadržaj, bilo da su uvodni ili prateći ili u glavnom programu, dogode. Verovatno ste primetili da od 12. do 14. a i sad je Zoran rekao, je glavni koncertni program u Srpskom narodnom pozorištu. Svaki večer imat ćemo po tri izvođača. Nakon glavnog koncertnog programa dogodit će se jam session, a bit će i radionica kao prateći, to će biti prateći događaj između 12. i 14. novembra, bit će jedna izložba da se podsjetimo šta je bilo u prethodnih 16 godina. Prošle godine smo imali izložbu fotografija koje je radio Aleksandar Plačkov, oficijalni fotograf našeg festivala, i ta izložba je bila u Srpskom narodnom pozorištu, to je jedan deo. Drugi deo, eto, dogodit će se ove godine, bilo je i drugih fotografa, pa ćemo u narednih nekoliko godina i njihove fotografije imati kao izložbu, i to negde sve u svemu sada polako vodi, iako se čini da je daleko, zapravo negde do 20. jazz festivala, gde ćemo morati neke stvari da zaokružimo, da se podsjetimo nečega i da nešto zabeležimo i da obeležimo, već kako to bi trebalo i kako taj posao nalaže, i nadam se da će sve tako biti u dobrom raspoloženju i u nekom lepom novembru, kao što je ovaj sada koji je pun sunca, bar kažu da će biti. A i ovaj oktobar, evo, prosto je toliko pun sunca da se, ako smem nešto lično ovako sasvim da kažem privatno, prosto se drugačije osjećam, a ne kao nekada kada je bilo snega, hladnog vetra, sivila i svega. Nadam se da će ta vedrina, naročito kada je reč o programu, nekako uhvatiti svu našu publiku i obuhvatiti, i da ćemo svi zajedno doživjeti lepe dane Novosadskog jazz festivala koji tek treba da se dogodi. U ovim uvodnim programima ima nekoliko sadržaja i naravno pomenut ću ih sve. Prvi je 6. radi se o prezentaciji radionice koja radi po L sistemi. Sad ja pretpostavljam, pošto ste vi iz medija, da znate o čemu se radi, no svejedno, ipak ću reći. Centar za socijalni rad i Kulturni centar Novog Sada sarađuju već u nekoliko godina na različitim sadržajima, i tako je i kada je reč o ovoj radionici. L sistema je takav jedan projekat koji bi trebao da okupi decu, mlade ljudi u stvari, ali decu pa do nekog tinejdžerskog uzrasta, koja možda, sigurno, ne možda, nego sigurno ne žive u najboljim okolnostima, koji imaju razno raznih problema i u onome što je osnovno, ali kojima možda možemo pokazati da svet može da bude drugačiji i bolji, i da oni mogu da budu deo tog sveta u budućnosti, i to sve preko muzike. I tako dve profesorke koje rade sa njima na ovom projektu, to su Maja Vukobrat i Una Gašparović, vode tu radionicu. Naša Branislava Lovre, saradnica, se bavi tom saradnjom, i u jednom trenutku mi je predložila da možda i ta radionica dođe na red nekako ovde, da na jazz festivalu se nešto čuje oko toga. I moram reći da me je to s neke strane obradovalo, s neke možda i rastužilo, jer naravno setila sam se, kao što svako od nas zna, da postoji takav život naše dece koji baš i nije u najboljem smislu organizovan, ili možda ne može ni biti, ali je divno da se jazz festival uključi u istu tu akciju i da skrene malo pažnju.
verovatno ste čuli da negde u nekoj sličnoj radionici jedan dečak toliko imao talenta da je upisan u muzičku školu i to govori da ovakvi projekti mogu da učine nešto, bar za neke koji su zaista puno talentovani, da pokušaju da se bolje snađu u svetu i da nađu svoje bolje mesto i negde da idu ka boljem životu. Ništa to nije neobično, mi smo prošle godine, to verovatno isto znate, išli u školu Milan Petrović i tamo smo opet sa korisnicima usluga te škole ili sa polaznicima škole, nisam sigurna kako je pravilno reći, štićenicima, da, imali jednu akciju, jazz festival se uključio i bio sa decom koja tamo pomoću određene tehničke opreme proizvode, da tako kažem, muziku, a to smo radili zajedno. Jednom smo imali na plakatu, tako ispisan znakovnim jezikom, ispisanu reč jazz, i eto, tako da ovo sada ništa zapravo nije neobično, nego prosto idemo i tim putem. Što se tiče drugog programa koji sledi, on se dešava 9. biće ovde u klubu Tribina mladih u Kulturnom centru. Setit ćemo se Josipa Lorbeka. Verovatno vi svi znate tog pijanistu koji je proveo svoj radni vek u najvećoj meri u radioteleviziji Novi Sad, sada radioteleviziji Vojvodine, svirao je u Big Bandu, to je kompozitor, aranžer i pijanista koji je pre 5 godina preminuo i evo, pošto je i sam bio veliki prijatelj festivala i učestvovao u nekim programima, koji je uvijek bio spreman da pomogne ekipi koja se bavi festivalskim programom i drugim poslovima, jer nije samo priprema programa taj posao. Mi smo odlučili da mu posvetimo jedno veče, da se setimo njega, ali kroz taj život i rad vidjet će se u stvari i jazz scena Novog Sada u jednom vremenu, pa i šire od Novog Sada. Pa mislim da će mlađe generaciji biti interesantan sa jedne, a starijima i njegovoj generaciji sa neke druge strane. Osim ovog programa 9. 10. utorak imat ćemo promociju knjige. To je knjiga Tibora Nađa, Isceljujuća moć bluza. Izdavač je Mađar So. Knjiga izašla 2014. godine i još početkom ove godine sa Tiborom smo se dogovorili da napravimo promociju knjige u uvodnom programu Novosadskog jazz festivala. Te u ovom materijalu koji vi sada imate vidjet ćete i ko će sve učestvovati, a divno je što ćemo imati priliku i da čujemo Tiborov bend koji se zove Blues Halter. Vidite i ko se svira u bendu i moći ćete da nađete, imaju oni i svoj sajt, pa ćete moći da nađete i druge podatke, naravno i na našem sajtu. I evo već nekoliko godina za redom, 11. dan pre nego što počne glavni koncertni program, imat ćemo u studiju M1 Divan koncert, koncertno veče u kome će nastupati 3 ansambla. Biće to Kvantno polje iz Novog Sada, koje je nedavno izlazi im CD, u stvari izašao im je CD u izdanju Studentskog kulturnog centra, tako da eto na taj način se dotičemo i sa njima, a slušat ćemo dobru muziku, to je sigurno. Zatim tu je Darma duo iz Subotice, Jasna Jovićević i Arman Mesaroš i naravno, pošto je Vlada Samarđić tu, moći ćete njega i više da pitate u jednom trenutku. Tu je bend Čubaka, je li tako, Vlado? Tako je. Čubaka 4, vidite da se radi i o 4 muzičara, o kome je reč takođe, i osim Vlade, svi su iz Hrvatske, je li tako? Eto, i onda 11. još, da i to kažem, počinje, zapravo otvara se ova izložba, fotografija koju sam pominjala, koja će biti u Srpskom narodnom pozorištu. 12. počinje glavni koncertni program. Čućemo jedan trio iz Turske, Selen Gulun trio. Biće sa nama naš veliki
naš veliki Duško Gojković sa big bandom RTS-a, a na kraju te koncertne večeri, ako se zadrži ovaj raspored, imat ćemo izuzetno gosta takođe koji se zove Joey Calderazzo. Pretpostavljam da vi svi, naročito muzički urednici, znate o kome je reč. U petak imat ćemo priliku takođe da čujemo tri izvođača i taj dan je malo i drugačiji, jer jedan od ovih izvođača je vrlo brojan. To je, da kažem, East West European Jazz Orchestra Twins 2015. I verovatno se neki od vas već sećate se da je 2009. godine bend pod istim naslovom učestvovao na Novosadskom jazz festivalu. Radilo se o tome da su i naša dva muzičara bila deo tog orkestra, i jesu to i sad, to su Adam Klein i Fedor Ruškuc. To je orkestar koji je došao iz Dortmunda, u kome su svirali i iz Rostova na Donu. Svirali su muzičari, dakle, iz Dortmunda, iz Rostova na Donu i iz Novog Sada, Adam i Fedor. Tu je bio Denis Roland, a sve je bilo posvećeno ideji i potrebi za promocijom oblasti Dortmund i grada Esena, da bi taj grad 2010. postao evropska prestonica kulture. Tako je i bilo. Koncert je bio odličan, verujem da se sećate toga, a pošto mi imamo stalnu saradnju sa Dortmundom i sa džez umetnicima od Ande, pre više od godinu dana bila je ideja, rodila se ideja da orkestar u nešto malo izmenjenom sastavu i kada će biti više Novosađana, takođe učestvuje na Novosadskom jazz festivalu, s tim što bi ovoga puta sve išlo u cilju promocije Novog Sada, koji je, mislim da smo već i aplicirali za tu titulu za evropsku prestonicu kulture. Tako se eto desilo da se tu nađemo i zahvaljujući saradnji i podršci i grada Dortmunda, posebno, naravno podrazumeva se da je tu i naš grad, jer Novi Sad podržava ovaj naš festival i finansira ga u najvećoj meri, skoro 100%. Posle ću vam reći nešto i oko toga. I eto, imat ćemo priliku da čujemo taj ansambl i divno je što će oni biti već od 11. u Novom Sadu, tako da ako bude bilo nekog interesovanja sa vaše strane, da se sa nekim napravi kontakt i da se o tome malo razgovara, eto, bit će prilike i pre festivala. A inače, kad je reč o novosadskim muzičarima koji će učestvovati u ovom projektu, osim Adama i Fedora, tu je Milena Jančurić, ona je flautistkinja, koja je, naravno, odavde je, ali je provela nekoliko godina i mislim da je i tamo i ovde ove godine u SAD-u, na Berkliju je završila dodatno svoje školovanje posle FMU u Beogradu i uopšte tako jedna interesantna, mlada ličnost, odlična muzičarka i spretna je i u drugim poslovima u smislu organizacije i svega što je jako lepo i važno. Zatim, tu je osim nje Žolt Arđelan, on je takođe naš novosadski muzičar mlađe generacije. Prvo se školovao u Budimpešti, a sada je u Holandiji i on će se priključiti ovom projektu. Trubač. On je trubač, tako je. Zatim tu je Vukašin Mišković, gitarista iz Novog Sada, koji živi i radi sada u Klagenfurtu, ali, tako da kažem, uvek je i u Novom Sadu, kad to treba i kad treba da napravimo neku saradnju, nije se, kao i Adam, nikad se nije, da tako kažem, udaljio, jel da? Bez obzira na sve životne i radne okolnosti. I eto, nadam se da nisam nikog preskočila. Oni će ići u Dortmund, bit će tamo 7. Onda će se pripreme dešavati u Dortmundu od 7. do 11. a od 11. ovde u Novom Sadu, da bi 13. oni imali svoj koncert. Osim ovog benda, bit će i dva dua. Jedan, zahvaljujući Italijanskom institutu za kulturu, koji nam je omogućio da na festivalu imamo duo, to su dve žene, Carla Martoculli i Miona Deler. Miona je negde iz naših krajeva, ili bar ima te korene. I na kraju te koncertne večeri, verovatno, bit će Maria Joao i Mario Laginja.
Kad je reč o poslednjem danu, znači, znate već, jeli, tri su ansambla, bit će tu Sandra Clem and Adams Family, bit će Mark Turner Quartet i Kevin Mahogany, Gašper Bertoncelj i pridružit će im se Toni Lakatoš. Imate podatke o drugim muzičarima. I sada to je taj, da tako kažem, glavni program, a u pratećem programu imat ćemo radionice koje će držati više umetnika koji dolaze, koji su deo tog East West ansambla, i vidjet ćemo i čućemo nešto o jazz sceni Nemačke, a i o jazz sceni Rusije. Imat ćemo jam session koji sam već pomenula, ova izložba Alekse Plačkova, ona će povezati uvodni glavni i prateći program. Zahvaljujući pre svega gradu Novom Sadu, imamo ovaj festival. Grad Novi Sad je omogućio da se ove godine takođe održi Novosadski jazz festival. Imamo podršku finansijsku, možda ne mnogo veliku, ali nama je svaka podrška zaista značajna i, moram reći, velika. Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i javno informisanje. Zatim, podržala nas je ambasada Sjedinjenih Američkih Država, zapravo ne nas i ne festival, ali učešće umetnika iz Amerike, da. Tu je, već sam pomenula, Italijanski institut za kulturu. Tu je i ambasada Turske, koja je u nekoliko podržala ovaj projekat, zapravo koncert Selen Gulun Trija. Srpsko narodno pozorište je takođe na spisku onih koji podržavaju u dobroj meri Novosadski jazz festival. Medijski sponzori su takođe na toj listi bez koje se ne može, i vrlo smo zahvalni svima koji su tu našli svoje mesto.